24 sada streamu. Zovem Manu Lazarevića. E, gde si? Što mi zoveš u 20 sati? A čekaj, čemu to pitanje, jebo ti bio neki problem? Šta? Slušaj, bio neki problem. Koji problem? Pa za Janka nešto. Šta je bilo? Ma ne pitaj me, sad mi jedan lik poslao poruku kao za Janka, kao da ne može da ga nađe. Otišli su zajedno u klub, vamo tamo i kao samo je odjednom otišao, nema ga već 2,5 sata. Ne lupim, napisao mi nešto malo pre. Ali otišao je sam, kontaš nema ga s drugarima. Šta da radim? Čekaj. I što tako mi pričaš sa mnom, čoveče? Daj malo poštovanja. I što spavaš u 12? Ko još spava u 12, Ana, jebate? Znači, znaš koliko sam se trgla i sna. Šta kaže? Znaš koliko sam se trgla i sna, kažem. I dakle te bi ušte moj broj telefona? Odakle, meni tvoj broj telefona? Pa mi se kao nismo dopisivali pre, šta si ufurala? Jedeš jastoga, sad misliš da si kraljica. Slomila si ga, pa dopisivali smo se pre 2-3 godine, sećaš li se? Ne sećaš se? Sad si ga, stvarno si ga slomila, Ana, majke mi ono. Mislim, ja sam mislio da si ti chill, brate. A dobro, sad si u snu, pa zato. Slušaj, znaš šta sam te teo pitati? Malo se loše čuješ, jebi ga. Aj pričaj na aspirator, malo loše. Slušaj ovako, ja radim 24 sata stream u subotu na nedelju ili ponedeljak na nedelju. To je sad ovaj. Da li bi ti... Ne pričaš o streamu, si ti normalan. Šta kaš? Ja pričaš o streamu. Jel me sprdaš pa za Janka? Da, za Janka ti sprdam, to je sprnjica bila. Kako si ti bila? Ne čuješ se i. Milice. A jebote, da, ja kad je sprdam onda ne može, a kad je neko drugi sprdam, da je baka prase nazva, onda bi rekla, jo, bako, gde si? Slomila ga malo. Sad ćemo zovem opet. Dobili ste A1 govornu poštu 0613810225. Čemu to? Blokirala me Ana Lazarević, dopisivali smo se pre 2 godine, slali glasovne jednom drugome. Pa nisam ja glup, jebote, sećam se, dopisivali smo se.